Marina i Marko Jelenić žive u Obrežju sa svoje dve ćerkice Mijom i Majom. Starija Mija ima 4 godine, dok je beba Maja rođena u julu ove godine. Opština Pećinci, pored niza drugih akcija, pomaže porodicama sa novorođenim detetom poklanjajući 40.000 dinara, pa je tako bilo i u domu Jelenića, gde je pomoć lično uručio predsednik opštine Siniša Đokić. Naravno da nas znači, kupit ćemo detetu šta treba, kao i za prvo što smo dobili. Hvala opštini, hvala predsedniku. Uspevamo smenski rad, pa mi je malo ide u vrtić, da čuvamo se i tako. Ovo je nastavak akcije borbe protiv bele kuge, a ove godine pomoć se dodeljuje svim roditeljima čije je dete rođeno u periodu od 1. maja do 30. avgusta 2021. godine, ističe predsednik. Finansiramo svako treće i četvrto dete besplatnim vrtićem, kao i porodice gde su blizanci, pa jedno dete ima besplatan vrtić. Kasnije, kroz dalje školovanje, obezbeđujemo deci stipendije, prevoze, tako da opština Pećinci uvek vodi računa o svojoj deci i o populaciji koju treba da pospešimo. Nema ništa lepše nego kad se kuća obogati za još jednog člana, međutim to sve dosta košta. Zato su ovakve pomoći uvek dobrodošle, a opština Pećinci će i u narednoj godini izlaziti u susret svojim sugrađanima.